iskreno, ovaj, imali smo 7 objekta na raspolaganju za licitaciju. Od tih 7 objekta imali smo 2 nova. Pojavili su se 3 predstavnika, inače ljudi koji već unazad par godina i rade uopšte ovde. To je Kafić Blue Race. Oni su izlicitirali isti objekat. Sunset objekat izlicitirao je objekat Tigra. Oni su se premestili zbog zakona o bezbednosti vode i dubine koje je taj glavni deo što je zatvoren. Znači, premestili su se ovde gde smo uradili pošničavanje. Onda objekat sportskog centra je takođe izlicitiran i nije bilo zainteresovani za ostale objekte. Ostali još 4 objekta, znači sa tim, znači dva postojeća i 2 nova koje su označena sa žutom trakom. Pa licitiranje je završeno, znači to je to.